7 dana su dobar potez premijera i vlade, to sam ja više puta istakao i do sada. Doći u Niš i obratiti pažnju na jug Srbije je stvarno velika stvar za ovaj deo zemlje. Prilika da sve opštine ugoste nekog od državnih institucija, ministre i po neke opštine, gradovi, čak i premijera, je sigurno dobar signal. Siguran sam da su se upoznali sa mnogim problemima na terenu i takođe i mi smo imali priliku da mnoge, ponekad čak i po dve delegacije u jednom danu, provedemo kroz Pirot, razgovaramo sa njima, pohvalimo se, ponekad se i požalimo, ali mislim da su se ljudi uverili i potvrdili i videli da je stanje u Pirotu u skoro svim oblastima više nego dobro, naročito u odnosu na ostatak Srbije, a naročito u odnosu na ostatak juga Srbije. Bio sam u petak i prisluškivao, da tako kažem, šta kažu drugi. Utisak je da je gradonačelnik iz Pirota imao odličan nastup, to su govorile vaše kolege, to su govorili i novinari. Hoću da proširim malo, sveukupno kako ste to videli kroz prizmu lokalnih samouprava i gradova? A u svakom slučaju je bilo dobro što je premijer odvojio vremena da sa svojim saradnicima sasluša sve koji su se javili i svi koji su tamo bili prisutni sa teritorije juga Srbije, mislim na predsednike opštine i gradonačelnike. Mnogi su iznosili detaljno probleme i probleme svojih gradova koji su se manje više zasnivali na problemima nezaposlenosti i potrebe za investitorima. Ja mislim da sam imao nešto drugačije izlaganje i možda je to tako ocenjeno. Mislim da Pirot ima isto probleme sa nezaposlenošću koje ne treba zanemarivati, ali ni približno nismo u takvim problemima u kakvim je ostatak Srbije. I ja mislim da sam jasno rekao šta mi očekujemo od Republike i šta možemo da uradimo za nas i za Republiku. Ajde da vas direktno pitam, da li su vas iznenadili ovih 50 miliona? Pa mislim da nisu, ali ta 50 miliona tek treba da stignu u Pirot i treba da vidimo šta ćemo sa njima, odnosno da li imaju neku namenu ili ne. Bilo je tamo puno obećanja, ja mislim da će se sva ta obećanja ili većina njih ispuniti. Ne želim da verujem da ljudi koji vode zemlju olako daju obećanja i reči. I mislim da ćemo mi itekako naći načina da svrsishodno upotrebimo tih 50 miliona. Ako smo znali da 450 miliona dinara upotrebimo ove godine u investicije preko direkcije, znaćemo i tih 50 miliona.